Svedoci smo da se vreme zaista promenilo. Svedoci smo da su nam se interesovanja promenila i isto tako smo svedoci, makar mi malo starija deca, da su nova vremena donela i neke nove idole. Ko su idoli ovog vremena, a ko su idoli nekadašnjeg vremena? To ćemo da pitamo našeg Gorana Jovanovića koji je sa nama, Uroša Petrovića koji treba da stigne uskoro u naš studio. I pridružio nam se Miki Damjanović, glumac i naš rado viđen gost, evo sada i ovim povodom. Ja bih rekao idol mog vremena, ako bih uzeo u obzir emisije koje si radio. Hvala ti što si gost naše televizije i u ovoj situaciji. Ja rekao bih da si vrlo adekvatan da govoriš na ovu temu. Pričali smo pre nego što si nam se pridružio sa Goranom koliko nam zapravo nedostaje obrazovni program, dečiji program i moram tebe pitati, ti si glumac, pratiš medije, kako zapravo ti sada opisuješ celu trenutnu medijsku sliku u Srbiji i šta misliš, kako, zbog čega nam zapravo toliko nedostaje, zbog čega ga nema, zbog čega nema dečijeg programa u Srbiji. Nekada smo imali brojnih formata, kvizova i svega, animirali smo decu, danas nemamo apsolutno ni jedan. Izvinjavam se, digres je ti kao glumac čuvenog filma za decu i omladinu Lajanje na zvezde. Da, i to, ja sam snimio taj jedan film, ali su ga svi gledali po više puta. Slušao sam sad vaš razgovor pre i upravo sam rekao Goranu za sve što je on rekao, hteo sam ja da kažem, ali... ja sam nekako generacija koja je odrastala na muzičkom toboganu, na ponedeljniku, ne znam da li se sećate te emisije, na Opstanku, na Nedeljni zabavnik. Ja se čak sećam iz Iketa i Vajte. I to je bilo, i hteo bih da napravim samo jednu malu digresiju, da mislim da se zapravo rituali su se izgubili. Mi smo znali, moj brat i ja smo znali da nedeljom ujutru uz doručak gledamo Nedeljni zabavnik sa mamom i tatom. I cela porodica je na okupu, uz doručak se gleda Nedeljni zabavnik, kad ne ide Nedeljni zabavnik, kad se završi sezona, počinje muzički tobogan i mi smo onda, prosto nekako je ta atmosfera i ritual gledanja. To je bio stvar vaspitanja, to bilo. I stvari vaspitanja, slažem se, ali se i slažem s tim da roditelji su imali nekako više vremena, da je vreme prosto bilo drugačije. Kao što imam utisak da, ja se sećam, školski program je počinjao u 10.05 i sad se znalo, ponedeljkom je Čik pogodi kosam, utorkom je ne znam šta, sredom je opstanak, četvrtkom je sredom je kockica, četvrtkom je opstanak, pa onda u 2 počinje ovaj zimski bioskop ili tako dalje. I to, meni su to ostale kao najlepše uspomene iz detinjstva zapravo. Taj školski program, ja se i sad sećam, ona 2 ekrana koji jedan drugog a s druge strane, s jedne strane je to dobro, s druge strane nije dobro. Sada deca imaju izbor. Sada imate milion kanala. Mi smo imali jedan. I svi smo bili usmereni. I svi smo morali da gledamo to i nekako smo od toga pravili naš praznik. I to je, ja sam znači odrastao uz to. Onda kad sam počeo da se bavim glumom, promenile su se generacije, promenio se televizijski program, već su počele komercijalne televizije. I ja sam odmah posle završetka akademije na BK televiziji, tada jednoj od prvih komercijalnih televizija, počeo da radim formate Piši, briši, gde su deca pisala, pa smo mi odgovarali na ta pitanja, neka gospođa Krava i ja. Pa sam onda radio kviz Ko se igra, taj se voli, Kupusić i rodići, pa ko se rodio, koga su donele rode, pa je tu bilo takmičenje u znanju, u veštinama, u ne znam šta. Pa je onda, kako su se opet generacije menjale, počeo sam da radim te igrice za decu, Hugo, Izi i tako dalje. I ja sam tačno pratio kako su se zapravo generacije menjale. I onda sam ja kroz taj crtani lik, kad sam shvatio koliko se gleda ta Izi, ja sam pokušavao da, ja sam nahova, ja sam davao glas Iziju, ja sam pokušavao svaki dan toj deci koji se javljaju da im ispravim gramatički neku jezičku nedoumicu koju su imali, da im ispravim akcenat, da im kažem da to nije lepo način na koji komuniciraju sa roditeljima i tako dalje. Pokušavao sam, znači, u neki komercijalni program da ubacim neki obrazovni moment. Jesi bio uspešan? Do kog si zaključka došao? Pa došao sam do zaključka da sad, na primjer, kad sretnem decu, da, zaboravio sam jednu vrlo važnu emisiju koju sam radio, pominjali ste malo pre te ljude na javnom servisu, tad se zvalo RTS, Šešir bez dna. Ja sam bio voditelj u studiju, izvlačili smo iz Šešira znanja, pa se iz Šešira pojavio Ljuba Ršum koji je pričao lekovitim
biljkama. Pa se pojavio Raša Pronalazač. Pa se pojavio stari Beograđanin koga je takođe igrao Raša Pronalazač koji je pričao o starim zdanjima u Beogradu pa su deca i u tome uživala. I sad, šta sam zaključio? Zaključio sam da sad kad sretnem neke mlade ljude u gradu kad izađem uveče koji sad imaju 25-26 godina da se oni toga sećaju. I da su oni mene, znači 20 godina kasnije, džaba sve ovo što sam posle radio, i serije, i pozorište, i tako dalje, oni su mene fiksirali za to. I onda u nekom ponoćnom terminu, kad ih sretnem negde pored šanka, oni žele da me upoznaju jer sam ja bio njihov idol. I to me raduje. To me raduje zato što sam negde možda utopista, ali ja mislim da će ti roditelji koji su na tome odrastali, možda na taj način vaspitavati svoje dete. Ko su danas idoli? Da li si komunicirao sa ljudima, sa prijateljima koji imaju decu? Stalno govorimo o tome da se sistem vrednosti promenio, vremena su se promenila, deca su mnogo brzo odrasla i za taj ceo period rekao bih da su deca dobila mogućnost da se obrazuju i da svoju sliku kroje upravo na društvenim mrežama. Šta ti kažeš na današnje idole i da li zapravo si saglasan sa ovim stvarima koje danas u medijima i čitamo i o kojima stalno u danima za nama se pominju nekakvi ljudi sa margine zakona da su inspiracija nekakvim ljudima. Ja bih rekao da je to pogrešno, potpuno postavljeno, ali šta ti kažeš? Ja verujem da ljudi, da deca ne treba da gledaju videoklipove u kojima se reality zvezde glorifikuju na bilo koji način, ali... Ali jesmo im ponudili... Nešto drugo? Jesmo im ponudili izbor. Šta hoću da kažem? Evo, ja sam i dolazio i kod tebe u emisiju da reklamiram moje kabare. Neću danas o tome da pričam. Ali šta sam i tu shvatio? Nas, to je predstava za odrasle i mi tu promovišemo lepu reč, emociju, poeziju i tako dalje. Pričamo čak i o vršnjačkom nasilju koje sam ja doživio kad sam bio mali i tako dalje. I sad dolaze deca koje nas gledaju na televiziji kroz veoma popularne TV serije u kojima smo mi igrali ili igramo. Tu je gomila dece koja traži da se slika sa nama, koja odgleda dva sata tog programa. Oni čuju poeziju. Mi im nekako, ja imam utisak da smo mi stari i sada malo, ajde da kažem, nismo glupi, ali zašto im ne podvalimo u najlepšem smislu te reči? Ja sam, zapravo svi mi, moji gosti u tom kabareu, mi smo svoju televizijsku popularnost nekako iskoristili, ajde, možda je preteška reč podvalili, ali iskoristili da nateramo nekih 50-ak dece koji uveče dođu sa svojim roditeljima da nas vide jer nas vole s televizije, da oni čuju i Desanku Maksimović, i Šantića, i Dučića, i da čuju neke važne priče u odnosu na nas, kako smo mi odrastali, na koji način se to razlikuje od njihovog odrastanja. I oni odgledaju tih dva sata. Mislim da malo podcenjujemo decu. Mislim da malo, da im nismo dali dovoljno izbora. Sve vreme pričamo i bavimo se time. Da, Goran... Kao više decenijsko iskustvo imaš kako u proizvodnji obrazovnog dječijeg programa, evo da li si saglasan sa ovim ili imaš li da oponiraš nešto? Pa ne, ja bih samo se vratio, pošto pričamo o idolima. Tako je. Mislim da danas mi, kad govorimo o idolima, mi vidimo finalni proizvod. Mi vidimo Novaka Đokovića sada, jel? A mislim da bi trebalo više pričati o Novaku Đokoviću od 4 godine, koji 20 godina neprekidno svakog dana udara tu lopticu, ne znajući da li će on išto uspeti sa tim, jer to su vrline koje prave zvezde, odnosno idole. Još jedna stvar, dakle, mi malo govorimo o porazima. Novak Đoković je godinama gledao Federera i Nadala i nije mogao ništa. Možete li da zamislite koji je to psihički problem da vas evo pojavite s druge strane terena, tamo je neki Federer, ne možete mu ništa, ali je našao način da ih pobedi. Dakle, porazi prave zvezde. Mi danas imamo decu koja, čini mi se, uopšte nisu naučila da gube. Mi možemo sad to da povežemo i sa ovim brojnim ubistima, nažalost, i žena i svega, nisu naučili da gube. I vrlo brzo žele uspeh. I vrlo, naravno. A to je opet... A to je tih 20 godina. A to je nekako novi trend, novi život, brzina i porodica. Porodica je najvažnija stvar. Ako roditelji jure za brzim uspehom, dete gleda svog roditelja kao role model i on će naravno na isti način težiti ka uspehu. Šta je uspeh? Možemo pričati o tome. Pa da, možemo da pričamo i šta je uspeh. Izvinjam se što prekidam, ali ja stvarno govorim deci jedan primer. Debatujemo sve u redu. Jedan primer. Dakle, imamo finale svetskog prvenstva u fudbalu, gde igraju fudbaleri koji zarađuju 100 miliona dolara, jel? Izgube utakmicu, padu na travu, plaču. Pitanje glasi, zašto plače čovek koji zarađuje 100 miliona dolara?
Zato što je on, dok je pikao loptu na neku Argentinu, nekoj livadi, maštao da diže taj pehar. Nije maštao 100 miliona dolara. Tako je. I on je u tom trenutku verovatno najneuspešniji čovek u istoriji svemira, jel? U svojoj glavi. U svojoj glavi. Dakle, nije ostvario dečački san. Dečački san, devojački san je uspeh. Ostvarivanje toga je uspeh. Ali složit ćeš se sa mnom da je i tada kada ima neuspeh i kada je u tom trenutku najnesrećniji čovjek na svetu i tako dalje, jer je doživeo veliki poraz, ostao da bude idol deci, ljudima, mnogim, i to nije promenilo sliku u glavi tih kojima je on idol. Još nešto, kad govorimo o idolima, ti idoli koji god bili moraju da imaju svest da su idoli i da se tako i ponašaju. A ko je tebi bio idol? Pa ne znam, dakle, znaš kako, prvo kreneš od nekog komšije koji je vozio motor, pa mi je on bio nekako idol, pa sam našto super bilo da ja jednog dana vozim motor. Pa onda kreneš od nekog fudbalera, recimo ja se sećam, imam dovoljno godine, se sećam i Beckenbauera i tih nekih, da, ali uvek je put do toga bio rad. Tako je, i uvek samo rad. Tako je. Danas mi se čini da nekako to nije. Pa evo, meni je, na primjer, idol bio Branko Kockica. I apropo uspeha, ja sam svojim velikim uspehom posmatrao to kad sam stao na scenu sa Brankom Kockicom. To je bio ostvarenje jednog mog životnog sna. Dečačkog sna. Dečačkog sna. Da sam ja nekoga ko je meni bio idol, u jednom trenutku počeo da radim sa njim. Ja sam u tom trenutku smatrao da sam ja postigao jedan veliki uspeh. I u pravu ste, šta je uspeh u glavama? Ali šta hoću da kažem? Postoje ljudi koji se i danas bave, evo ja u ovoj sledećoj nedelji idem da žiriram takmičenje recitatora. Neki mladi ljudi u Inđiji organizuju takmičenje recitatora srednjoškolaca. U Valjevu se već godinama održava republička smotra recitatora. Zašto nijedna televizija? Sad je moje pitanje. Ne samo objavila, nego zašto nijedna televizija nije iskoristila to da potpuno besplatno ode i snimi jedno takmičenje recitatora, ne mora da bude čak ni u direktnom prenosu, može da ga snimi, kako da kažem, iz parčića pa da ga emituje. Nekoga će to da zainteresuje. Apropo, izvini, molim te, apropo društvenih mreža, rekli ste malo pre, zašto deci ne približiti, opet kažem, podvaliti takav sadržaj preko društvenih mreža? Dajte im da vide takmičenje recitatora, dajte im da vide, ne znam, neki dečiji festival. Da se te vrednosti afirmišu i da zapravo je to put kojim oni treba da imaju. Da bi oni imali izbor, jer sad trenutno nemaju izbor. Odličan moment da nam se pridruži i dečiji pisac Uroš Petrović. Dođite, dobro dan, živ je program, pa neka bude i ovako, je li tako, prirodno. I jedan koji je idol, tako bi trebalo da bude današnje deci. Gužva je u mojoj glavi. Dobrodošli. Hvala vam što govorite za specijalni misli. Uvijek je pravi trenutak za prave sagovornike, ako se slažete. Znate li o čemu smo pričali? Da, znam. Znači, ja sam o tome pričao i decenijama, čini mi se, unazad, i tako sam izabrao i da živim. Evo, vratio sam se recimo iz Bjeljine. Imali smo divan festival gde smo nagradili decu za najbolje stripove. Onda smo odneli jednoj školi 500 knjiga kao poklon. Onda je bila jedna divna scena, a baš kad govorimo o idolima, kada je došao Ršom i pred punom salom kulturnog centra sa roditeljima koji su se lepo obukli i decom zajedno su recitovali, nisu pevali zbog svega, recitovali su Domovina se brani lepotom i Deca su ukras sveta. Onda je počela da pada kiša, sutra ja sam imao književni susret, došlo je opet, ne znam, mnogo ljudi. Mislim da... Če moguće je? Pa znači, moguće, ali ja se zato ne ježio, prosto osjećaj mi da... To nigde nismo videli. Razumete? Samo je to poenta. Zašto mi to nigde nismo videli? Zašto to nije ekranizovano, Uroš? Ne bismo ne znali da nije sada Uroš ovde rekao. Jesu mediji... Mediji u Republici Srpskoj, jasno. Prvo, možda sam nije taj trenutak u kome treba pričati o tome. Ali uglavnom, idoli su pogrešni. Postoji zakon, imam fizike, kada jedan prostor isprazni. Ako sad bih ispraznio ovu čašu, vazduh bi pojurio da je popuni, i to je zakon prirode, zakon sve. Mi smo pet filmova svega, čini mi se da je bilo za decu poslednjih 30 godina snimljeno. A koliko je snimljeno? Ako ne i pet. Leto kad sam naučila da letim, i možda još jedan, dva. Peti Leptir po mojoj knjizi, Princa Topira, Vučije Bobice i Jagi Ema, koji je prvi posle 20 godina bio snimljeno. Mislim, znam ih sve, znam i autore, znam i... Ali koliko je snimljeno filmova o drugim idolima, dakle, o nekim drugim
nekim drugim temama. Tako isto kada smo deci izmakli idole koji su zaista nekim svojim radom, recimo malo ko čuo da primjer ko je Goran Novakov ili malo ko zna da je, kada ste pominjali festivale, imate to deta Nikoletića koji je osnovao preko 20 festivala i osnovao u Srbiji gde se deca takmiče. Dok god budu deca više znala koje, neko sada ne pominjem, jer mi nije zgodno da pominjem imena tih antijunaka, a ne znaju ko su ti ljudi koji su posvetili čitav život starajući se da deca dobiju kvalitetan sadržaj, imat ćemo problem. Da li su vas pitala nešto sada deca, dolazite iz Srbije, rekao bi da doslovno ceo svet govori o nama na jedan zaista negativan način, a šta zapravo deca vas pitaju? Vi ste u svakodnevnom kontaktu sa decom i danas smo sa našim sagovornicima govorili o tome koliko je pojačana doza straha, kako zapravo sada oni gledaju na sve to, roditelji koji idu iz krajnosti u krajnost, što je vrlo opravdano, a vi ste im nekako utočište i svakodnevno komunicirate sa njima. Šta reći deci, odnosno šta ste im vi rekli? Pa, moramo biti vrlo oprezni sa rečima ovih dana. Iako, evo, ja živim od reči i naš srpski jezik je izuzetno bogat, opet je teško sad naći reči koje mogu utešiti one koji su izgubili svoje najdraže. Ali, znači, vrlo teško i možemo sada olakšati. Ali je vrlo lako da im otežamo. Zato treba pažljivo birati reči, birati, ja gledam da, eto, sa decom kada sam, da odgovorim na svako pitanje, da imate onu divnu Ršumovu pesmu, što ga pre čovekom smatraš, pre će čovek i postati i tako. Gledao sam da ne samo u ovih poslednjih 7 dana, već kažem u poslednjih možda 20 godina, da uradim sve da deca pri odrastanju sačuvaju tu maštu, duh i hrabrost iz detinjstva kada odrastu. I naravno, jedna poruka takođe, evo da iskoristim priliku, da je važno čitati deci bajke. Ne govorim to što sam i sanjom jednu od knjiga koje su, ne čitaju deci bajke, one ih uče šta je dobro, šta je zlo, one otvaraju različita pitanja, ima u njima i nekih strašnih stvari i to je neko suočenje sa strahom. Ali na njihov način da oni najbolje razumeju zapravo to dobro i to zlo, da bi ne mogli naprave razliku. Da, one su nastale davno i nastale su u narodu, a sve što nastane davno i u narodu nikad nije nastalo bez smisla. Imamo sad jedno pitanje za sve vas ovde, a to je, posle svega što smo pričali, svedoci smo vremena u kom živimo i u kom nam vremenu naša deca rastu, imate li strah ko će posle svega ovoga biti idol našoj deci? Da, teško je odgovoriti na to pitanje, stvarno. Ja ne znam. Ja ne znam. Ja se nekako trudim kroz posao koji radim da... Ja moram priznati da ima dece, zaista. Evo, pomenuli ste Toda Nikoletića. To je zaista jedan ono... dečiji pesnik čije stihove deca vole da govore. On je, gde god se pojavi, jedan čovek koji ih uči najplemenitijim stvarima. Ja mislim da treba davati prostor takvim ljudima. Mnogo više. Medijski prostor. Dečijim pesnicima, dečijim piscima, glumcima. Ja mislim da glumce koji su popularni treba koristiti, opet kažem, koristiti pod znacima navoda, da se približe deci, da im kroz... da oni postanu njihovi idoli, sportisti, više pričajući o sebi. Nekada su sportisti bili? Jesu, ali imam utisak da se sada više prostora daje da neki ljudi sa margine pričaju o sebi lično. To je možda veliki problem. Glumci, muzičari, pesnici, pisci, slabo pričaju o sebi. O sebi lično, o sebi priva. Evo, ja bih se sada ubacio i napravio digresiju. Radim zabavni program prosto i imam iskustva. Rekao bih da su ovo situacije i momenti kada zapravo ljudi sa javne scene na bilo koji način mogu da apeluju da upravo ljudima kojih prate u određenim formatima iskoriste priliku da im se obrate. Ne, niko nije za shodno u poslednjih nekoliko dana, sem nekakvih kritika generalnog društva, želeo da govori konkretnije na ovu temu. Smatraš li da vaš glas mora da se jasnije i konkretnije čuje? Rekao bih da, evo, kod glumaca konkretno, svi imaju svoje mišljenje, rekao bih da je to esnaf koji se uvek glasno
da se glasno oglašava. I veoma ste uticajni. Da, i veoma ste uticajni. Sad, da li je to možda rešenje? Kritikovala se ta jedna serija koja je tematika kriminal, pa su se i tu glumci opet povukli, ali smo kao i kada smo reality apostrofirali kao krucijalan problem, također smo i tu seriju naveli da je suština problema. Da li ste saglasni? Ja ne mislim da je serija problem. Sistemski je problem. Ja ne mislim ni da je bilo... Da li uopšte dovoljno tako taksativno navoditi probleme koji su generalno? Ako smijem da se ubacim samo, dakle, ja bih malo obrnuo stvari. Dakle, ne bih se toliko vezao za ličnosti. Ajde da se mi vežemo za osobine. Dakle, koje su to osobine koje treba favorizovati u društvu, pa će se nekako ti idoli izdvojiti koji imaju te osobine. Dakle, mi smo zaboravili koje su to osobine. Mi smo, da se ne vraćam sad ono vreme, pionir, pa pošten, iskren, odan i ne znam šta. Ali izvinite, izvinite, samo da vas prekinem. Ali to su univerzalne vrednosti. Ja u mom kabareu vrlo ponosno govorim pionirsku zakletvu na samom početku, pričajući o sebi lično. Ja smatram da su ti postulati, ako izbacimo Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, to su postulati po kojim i danas deca treba da žive. Danas kada postajem pionir, dajem časnu pionirsku reč, da ću marljivo učiti i raditi, biti veran i iskren drug koji drži datu reč, da ću poštovati roditelje i starije i da ću voleti svoju domovinu. Mislim... I kad pogledamo javnu scenu, ko ispunjava te uslove, uslovnu scenu, dobit ćemo i dole, jel? Tako je. Da, ali šta je sa ljudima, odnosno sa poznatim ličnostima, sa društvenih mreža konkretno, koji nisu na margini, a jesu idoli mladima? Primera radi, znate i sami, devojčicama je često idol blogerka koja se samo lepo našminkala. Ima istraživanje, da. Ima istraživanje koje kaže da polovina mladih nema zapravo nikakve posebne idole, da muškarci uglavnom su idoli sportisti, devojčicama su uglavnom idoli YouTube zvezde, influencerke i tako dalje. Šta ćemo sa tim, dakle? Zašto nema influencera koji se, mislim, sad postavljam možda utopističko pitanje, ali zašto nema influencera koji će kroz tu lepotu da... Apeluje da malo edukuje. Tako je, da malo edukuje te devojčice koje ih prate. Neće izgubiti pratioca zbog toga. Evo ja na njih apelujem. Tačno, to je pitanje. Da li je teško da kroz nešto u čemu si dobar, ako si već zainteresovao veliki broj pratilaca, devojčica, pričamo o nekom, da kažem, normalnom aspektu, o društvenom, ne pričamo o ljudima koji su na marginama, imali su problem sa zakonom i tako dalje. Ali šta ćemo sa njima, kao da imaju jednu rupu iza sve te šminke koju možda i reklamiraju i čime se bave. Evo, malo vratit ću se na tvoje pitanje o mojim kolegama. Ja imam utisak da se kod nas trenutno u društvu sve polarizovalo. I imam utisak da se i moje kolege plaše da će ukoliko budu izašli sa nekim svojim stavom o ovoj temi o kojoj mi danas pričamo, biti svrstani na ovu ili na onu stranu. Ja mislim da je to problem. Zašto ne sme da se dešava? Zašto je to tako? O bilo kojoj temi. O bilo koje teme. I ja pozivam svoje kolege, ja ono što je do mene, ja činim, ja idem po ovoj Srbiji, ja edukujem, imam mnogo dece koja vole da govore poeziju, imam mnogo dece koja čitaju, imam mnogo dece koja lepo pišu, ali i ta deca su nekako uvek, kako da kažem, postala ne, i u moje vreme je to bilo tako, ali sam ja, zahvaljujući svom radu i samo radu, došao dotle da ja danas mogu nekoj drugoj deci da kažem morate da radite, da dođete do toga. Znači, nema instant ništa. I da, pošto, ajde, i malo pre sam rekao da sam i sam bio žrtva vršnjačkog nasilja, upravo zbog toga što sam volao da čitam, što sam volao da govorim poeziju, što sam volao da glumim. Bio si neshvaćen u svom okruženju. Bio sam neshvaćen u svom okruženju. Ali nisam dozvolio da me to... E to sad, napraviću digresiju, moram iskoristiti. Pominjali smo i u slučaju dečaka koji je izvršio ovaj masakr, da je on takođe, pa sad bili su navodi da je on bio takođe žrtva nasilja. Moram te pitati sada, kada je slušao nas možda i gledaoci, ali i roditelji, imaš ličnu svoju priču koju si doživeo i šta bi danas tim ljudima rekao? Okruženje je drugačije, vreme je drugačije, ali situacija je ista. Rekao bih da u bilo kom kontekstu ili vremenskom kontekstu je situacija ista. Ne postoji nikakva razlika. I sada nakon toliko mnogo godina, šta kažeš? Ja sam i svoj kabare napravio, jedna od misija mojih vodilja je bila ta, da nekim ljudima koji sede u toj sali, a proživljavaju ono što sam proživljavao ja, da kažem, ja sam našao pozorište kao svoje utočište. Ja sam našao to da me neko maltretira, bije, pljuje, gura cipele u usta i tako dalje, što sam sve preživeo,
ja sam bežao u amatersko pozorište. Ja sam bežao negde gde vole ono što sam ja, gde cene ono što sam ja. I to je bio moj način. I ja svoj toj publici koja dolazi da gleda moju predstavu, ja kažem, nađite neko svoje pozorište. Bravo. Fudbalski klub, odbojkaški klub, veslački klub, literarnu sekciju. Mislim što se tiče obrazovanja, čini mi se da su se i sekcije po školama promenile. Yes. Da nema literarne sekcije, nema svih tih nekih sekcije. Kudova, da su tako se i kudovi nekako povukli. Folklora, mi smo bežali zapravo u to. Mene je to spasilo. Mene je to spasilo da se sa tim izborim i da vrlo jasno i glasno danas o tome mogu da pričam i da neke mlade ljude pokušam da posavetujem ako doživljavaju to. Evo, upravo je ovo način da mi to uradiš, rekao bi da je vrlo... Da nađu neko svoje pozorište, da nađu svoje utočište gde ih ljudi vole baš takve kakvi je. Da li je to rešenje, pitanje i za vas, i kako da decu navedemo na te prave nekadašnje idole? Ja bih rekao, Uroše, da je knjiga idealno pozorište, metafora naravno, za decu, je li da? I to se zna i to je dokazalo. Recimo, deca koja čitaju da imaju za trećinu čak veća postignuti u školu. Ima to riku bolju, ukoliko se ne varam. Sve, uključujući i platu jednog dana. To je bilo čudni rezultat istraživanja, pa je ponovljeno u još dve zemlje, kulturološki različite, da bi se vidjelo da li zaista je takva korelacija i bukvalno je takva. Ali mi smo danas malo u problemu sa prioritetima. Dakle, bavljanje decom je nešto najsmislenije što možeš da uradiš u svakom trenutku. Šta ti vredi, ne znam koliko naučnih radova i koliko novca si zaradio i kako, ako ti ono što ti najviše vredi, ono tvoje blago, tvoja deca, ako imaju problema. Pitanje je koliko si ti onda uspešan i šta si uradio. Tako da, postoji način, postoje načini da kažemo baš da deci, svi znamo da danas nije toliko cool kao čitati, deca koja čitaju bivaju onako čak i... Cool je da radiš izazove na društvenim mrežama. Da, dakle, koji su potpuno onako, mislim, ja pratim i taj TikTok, naravno, pratim, pošto se bavim decom, hoću da vidim šta se zbiva, hoću da vidim koji su to prostori popunjeni koji mi nismo pružili. I to su, dakle, kratke, atraktivne senzacije. Oni ih vide, za jedan minut nekoliko senzacija kakve normalan čovjek pre 20-30 godina nije video u životu. Znači, ono, pada avion, ovaj, ne znaš, skače na glavu, ovaj. Moramo vidjeti šta ćemo sa tim. Čini mi se da ovaj razvoj tehnologije ide malo brže nego što mi možemo da se snađemo, ali borba traje. Moramo da vidimo kako ćemo da... Više decenijsko iskustvo sa decom i stalno apostrofiramo na tome da imamo taj skok generacije, da ne možemo ni sam mi više da uhvatimo tu disproporciju, naravno, generacije koje se zrevaju, da prestanemo da se predamo. Evo, vaše iskustvo, više decenijsko, kažemo opet, i rekao bih da posljednjih 10 godina, posljednja ova decenija, da je donela najviše promjena. Jeste, dakle. U čemu se one danas najviše ogledaju i koliko je zapravo problematična ta sazrevanje dece danas ide mnogo brže, rekao bih, da im se danas interesovanja mnogo brže menjaju. Kako danas uhvatiti nit te dece? Ali na drugi način je sve usporeno i krenulo je unazad. Imamo veliki broj dece sa poremećajem govora, na primjer, u prvom razredu osnovnih škola u Beogradu, da to je manje pričaju. Pre samo 25-30 godina prosečno dete, nedarovito, prosečno, je postavilo preko 430 pitanja dnevno roditeljima, vaspitaču, bratu. Danas je to toliko manje. Mi imamo sada smanjenu i tu motoriku. Imamo motoriku palčeva odlično, tako i sve. A sve ostalo je u padu. Meni se žale roditelji, pošto zaista imam preko 200 susreta sa decom godišnje i sa roditeljima i sa decom i sa odraslima, kažu mi da, ja sam vas slušao i naterao svoje dečake i da izađu napolje. I pogledam, gde su, sede sami. Nema koga da sretnu. Treća stvar, recimo, koja je mislim, jako vezano i za sve ovo što se događa. Deca su zbog manje druženja prestala da prepoznaju tuđe emocije. Dakle, onda je empatija jako niska. Zato što se nama na licu ne pojavljuje krug sa osmehom ili tugom, dakle ne pojavljuje se onaj emotikon. I onda je njemu jako teško da prepozna kako se neko drugi osjeća, a kamoli da ode korak dalje i da saosjeća sa nekim... Samo bih, naravno, ono što je rekao Miki, nisam siguran da ne postoji instant. I da je tu možda problem. Dakle, instant uspeh, nažalost, postoji. Dakle, deca vide da postoji. Da, i onda im je to zapravo... Postoji instant supa, postoje mnoge stvari koje su instant i plašim se da
izbegavanje da pogledamo u tom pravcu da to postoji i da to može da bude uzor deci, da nas to vodi dublje u problem. Da, i, znači da je to dobro, jasno, ali čini mi se da postoji. Da, verovatno i postoji, ali ja ću vam onda opet reći, kad dete vidi od svojih roditelja, koji su mu prvi role model, da je roditelj postigao i instant uspeh, ne znači da će i on, a on jako želi. I tu dolazi zapravo do problema, ja mislim. Slažem se da to bude završeno. Kada bi sada zaključili ovu temu, koji je savjet roditeljima zapravo, evo, Uroš, mogu i od vas da krenem. Često roditelji danas govore da taj sadržaj na društvenim mrežama mogu da kontrolišu. Postoje roditelji koje lično znam da svako veče pred odlazak na spavanje uzimaju telefone svoje dece i kontrolišu apsolutno svaku prepisku, apsolutno svaku društvenu mrežu. Da li je to dobar put ka kontroli, odnosno usmeravanju na neki način koje zapravo treba da inicijalno potiče iz kuće? Odnosno, da li deci možemo mi da nadenemo idole? Kao društvo, da. Kao zajednica, da. Samo kao roditelji, pojedinci, izolovano... E, to je nemoguće, ali tako? To je nemoguće. Ali da vam kažem... Dakle, otići će u školu, u jednom trenutku takozvano vršnjačko vaspitanje postaje snažnije čak nego roditeljsko. Ništa ono, ja sam recimo od starije sestre, ona je slušala riblju čorbu, pa sam ja onda nasledila to i to. Ne, nema to više. Ali ja i dalje mislim, pošto poznajem roditelje, koji su mladi roditelji i deca su sad 7, 8, 9 godina, insistirali su na tome da se mobilni telefon koristi pola sata dnevno. Insistirali su na tome da se dete uspavljuje bajkom, da mu se čita svako veče bajka i verovali ili ne, ta deca i kad odu u školu, koliko god da je vršnjačko vaspitanje i vaspitavanje uzelo maha, on ima svoje osnovne postulate. On zna razliku između dobrog i zlog. I mislim da je tu zapravo problem. Dete moramo uspavljivati i dalje bajkama i deci moramo puštati koliko god im bilo dosadno, na slovo, sve ima na YouTube-u. I kockicu, i čih pogodi kosam, i priče iz nepričave. A zašto nema novih, to je problem. E, o tome smo pričali malo pre. Gorane, da li će se ali Kazbuka... Ali dok ne dođu nove. Evo za kraj Kazbuka, pretpostavljam naš kanal na koji smo veoma ponosni. I svaka čast za to. I svaka čast za Kazbuku. Formati ostaju, pretpostavljam, isti stil ostaje. Dakle, to je suštinski važno. Dakle, i kada bi opisao stil, da, kako bi to... Evo, javljaju mi se često nezavisne produkcije, dakle, i u toj komunikaciji sa njima, ja im govorim da nije point šta je tema, nego kako mi to radimo. Na koji način? Sve je tema. Tema je ova čaša i ova sto i bilo šta, sve je tema. Pitanje je samo kako mi to radimo. Dakle, ja mislim da dečji program mora da bude prvo zabavan, pa edukativan, mora bude malo šašav. Dakle, to podrazumije da i mi koji to radimo moramo bude malo šašavi da se vratimo u detinjstvo. I generalno mislim da i ta neka ozbiljnost, previše smo mi svi postali ozbiljni i očekuje se prevelika ozbiljnost od svih nas, a to nekako... Deci je odbojna. Deci je vrlo odbojna, da. Ja se slažem sa tim. Najljepše vam hvala što ste bili danas naši gosti na ovu temu. Uroše, hvala što ste došli, ipak ste stigli. Stigli ste, Uroše, da. Sve sam učinio, ali ja sam kriv, nije niko drugi zbog kaša. Sve u redu, najljepše vam hvala. Miki, također, kolega Gorane, najljepše hvala. Hvala vama.